Pored mentorske podrške, nagrađeni su za najbolje inovativne ideje dobili i novčane nagrade u iznosu od 280, 180, 150, 120 i 100.000 dinara, kao i dva sajta. Ovog puta smo sproveli projekat gde smo davali mentorsku i finansijsku podršku, 5 nagrada u vidu finansijskih sredstava i 2 nagrade u vidu prototipa. Tako da ideje su stvarno inovativne, lepe i jedva čekamo da dođu do ovaj prototipa, do krajnjeg tog nekog rešenja. O kakvim idejama je reč? Prva nagrada je EcoBlock, druga nagrada Pametni suncobran, treća Puls grada, četvrta nagrada je Printi aplikacija i peta nagrada je Drvo u budućnosti. U vidu prototipa imamo Midify aplikaciju i Tvoj glas. Prvu nagradu za ideju EcoBlock, odnosno inovaciju u graditeljstvu, osvojio je Denisa Idinović i uskoro bi trebalo da se uradi prototip proizvoda, to jest blokovi od bio i reciklažnih materijala. Ima za cilj da sprovede tu, odnosno da proizvede prvi prototip i krene u proizvodnju i distribuciju blokova koji će biti korišćeni kako za noseće zidove, tako i za pregradne, pomoćne zgrade itd. Kako ste došli na tu ideju? Pa na tu ideju sam došao još pre par godina kada je to samo bila ideja, još dok sam studirao, krajem studije, kada sam branio diplomski rad iz predmeta građevinski materijali. Nakon toga je došlo do nekih modifikacija i evo sada je neka finalna ideja pred sam ovaj konkurs i za vreme trajanja konkursa. Biznis inkubator pratit će kako se projekti razvijaju sa ciljem da se dođe do konačnog proizvoda ili usluge u zavisnosti od ideje.